Poštovani gledalci, nastavljamo dalje sa sadržajem naše emisije. Meni se na moje veliko zadovoljstvo pridružuje gospodin Vuk Jeremić, predsjednik Narodne stranke. Dobro jutro ili dobar dan, dobrodošli. Dobro jutro, hvala, bolje vas našao, hvala na pozivu. Kako ste, gospodine Jeremiću? Odlično, radno, borbeno. Borbeno. Evo da krenemo od nekih možda opisa koji se pridodaju Narodnoj stranci i ono što su ljudi koji su vas podržali rekli da za sada niste kompromitovani, to nećete biti i to je vaša najveća snaga. Ja se nadam da će tako i ostati. Nismo brzali, bili smo vrlo pažljivi i kako ćemo i sa kojim ljudima formirati stranku. Jedan od najvažnijih principa je bio da u toj stranci budu časni i neukaljeni ljudi. Neki od njih imaju političko iskustvo, vrlo dragoceno, to je nešto što je naprosto neophodno ako želite da se bavite politikom, ali ima i onih kojima je ovo prvo stranačko angažovanje. Ali zajednički imenitelj je to da su to sve časni, čestiti, neukaljeni ljudi ostvareni u svojim profesijama. Šta vas još razlikuje od ostalih stranaka, gospodine Jeremiću? Osim toga da niste kompromitovani, danas to u Srbiji dođe kao neki, onako, jedna od važnijih stvari koje treba napomenuti kada pričamo o političkim strankama. To je naravno važan element, možda i najvažniji, ali mislim da se Narodna stranka razlikuje od mnogih postojećih stranaka u Srbiji po tome što ima jasan program, plan za Srbiju. Nama nije jedini cilj rušenje aktuelnog režima, za koji mislimo da je poguban, ali imamo jasan plan za to kako izgraditi Srbiju u jedno bolje i prosperitetnije društvo, i imamo jasnu ideologiju. To mislim da nas na neki način odvaja od velike većine drugih političkih aktera. Mi smo stranka koja veruje da je narod nosilac suverenosti, da su političari samo njegove sluge, izvršitelji od strane naroda, u ime naroda. I verujemo da građanske vrednosti i nacionalne vrednosti nisu međusobno suprotstavljene, već naprotiv da idu ruku pod ruku. Da možete biti i uzorni građanin ove zemlje i da se borite za ljudska i građanska prava, a da u isto vreme budete ponosni na svoje ime i na svoju kulturu. To su dve strane istog novčića i za to ćemo se kao Narodna stranka snažno zalagati u budućnosti. To je ono i nacionalno i demokratski, je li tako? I jedno i drugo. I građansko i nacionalno. Da li je moguće napraviti taj balans u praksi, ne samo u teoriji? I da li je to teško? Pa evo je nekako, ja polazim od sebe. Ja sebe smatram za čovjeka koji je vrlo posvećen građanskim vrednostima. Ja verujem u demokratiju, verujem u vladavinu prava, verujem u pristojnost u javnom nastupu, u životu. Isto tako, vrlo sam ponosan na ono što jesam, na narod kojome pripadam, na našu istoriju, na našu tradiciju, na našu kulturu. I to u meni nije suprotstavljeno, to nije suprotstavljeno ni u ljudima koji su se priključili u Narodnu stranku. Ja smatram da to ne sme da bude suprotstavljeno u Srbiji. Ta podela na građansku i nacionalnu Srbiju je zapravo dubinski štetna i nju su nametnuli oni koji suštinski ne razumeju ni nacionalne ni građanske vrednosti. Tokom naše istorije građanske i nacionalne vrednosti su išle ruku po ruku. I kada smo se borili za nezavisnost, kada smo se borili za formiranje prve moderne srpske države pre nekih 200 godina, borili smo se za nacionalnu državu u isto vreme boreći se za građanska i ljudska prava i za slobode koje su u tom trenutku postojale na nekim drugim delovima evropskog kontinenta. I taj ustav, Sretenjski ustav, mi danas Sretenje slavimo kao nacionalni praznik, taj Sretenjski ustav je bio jedan od najliberalnijih ustava Evrope tog vremena. Tako da ja zaista verujem da treba da se te podele na nacionalno i građansko ostave iza nas. Potrebna nam je energija i onih koji sebe više vide u jednom i onih koji više sebe vide u drugom taboru. Mi moramo da spojimo tu energiju, da spojimo ta dva krila da bi uspeli da ovu zemlju izvučemo iz jedne ozbiljne dubioze u kojoj se nalazimo.
Gospodine Jermić, ovo naveli ste u šta verujete u vašem izlaganju. Da li dalje verujete u srpsko pravosuđe? Pa moram priznati da je pravosuđe jedno od najvećih problema sa kojima se mi danas suočavamo u Srbiji. Jako je teško govoriti o nezavisnom pravosuđu. Ajde, ostavimo te neke apstraktne koncepte po strani, nego kako se obični ljudi osjećaju kad treba da idu na parnicu, kada treba da dobiju zaštitu od tog suda. Mislim da smo mi danas jedna od posljednjih zemalja u Evropi. I zbog toga reforma pravosuđa bit će jedna od najvažnijih prioriteta Narodne stranke. Odnosno, stvaranje jednog sistema koji, za razliku od ovog koji imamo, će biti u stanju da obezbedi pravdu građanima ove zemlje. Pravdu ovom narodu. Tokom ove nedelje bit će formiran resorni odbor za pravosuđe Narodne stranke. I do kraja nedelje ćemo to i objaviti. Imaćemo i jednu konferenciju za štampu. Imamo tu sreću i privilegiju da su u našem timu neki od najznačajnijih, rekao bih, imena, odnosno pravnih umova, ako hoćete, u ovoj zemlji. Tu je advokat Borivoje Borović, tu je takođe advokat Vlada Gajić, koji je i šef pravnog saveta Narodne stranke. Sa nama je i bivši sudija Vladimir Vučinić, koji je po mom dubokom uverenju, a i po mišljenju mnogih ljudi u ovoj zemlji, pogotovo iz struke, etalon etike, morala i profesionalizma u srpskom pravosuđu. U poslednjih nekoliko dana, upravo zbog toga što nam se priključio, Vlada Vučinić je izložen potpuno besmislenim medijskim napadima, da je bio član JUL-a, da je bio blizak vladajućim strukturama 90. godine. Ništa ne može biti dalje od istine od toga. Vlada Vučinić je čovjek koji je bio, to mogu da kažem zato što je moj prijatelj, o tome smo razgovarali, svaki put na ulici od 9. marta 1991. godine do 5. oktobra 2000. Ništa ne može biti dalje od istine od navoda koje su se o njemu pojavili u štampi na vrlo tendenciozan način, bez da ga je bilo ko kontaktirao i pitao da li vi imate nešto da kažete na tu temu, a do toga je došlo nakon što je objavljeno da nam se priključio. Da, 22. oktobra je formirana bila Skupština Narodne stranke. Mi postojimo tek 8 dana. 8 dana postojite, ali već pokušavaju da vam uruše ovo, niste kompromitovani na neki način. Ovo za Vladu Vučinić je potpuni paradoks. Svako koji je, da kažem, nešto bolje informisan o srpskom pravosuđu zna da je Vlada Vučinić bio poznat kao sudija čistih ruku. Kao čovek koga je ovaj režim praktično najurio iz pravosuđa. I velika nam je čast i privilegija što je on sa nama. Jedan od potpredsednika stranke je Svetozar Čiplić, bivši sudija Ustavnog suda, profesor na Pravnom fakultetu u Novom Sadu. Ima tu još mnogo mladih i kompetentnih pravnika. Rekao sam, mi smo stranka u kojoj postoje ljudi koji su bili angažovani ranije u politici. Ali smo i stranka mladih ljudi kojima je ovo prvi angažman. Evo, pomenuo sam ga pre neki dan, ali pomenut ću ga opet. Izuzetno sam ponosan na to što je on sa nama. Generalni sekretar Narodne stranke je jedan vrhunski mladi pravnik iz Niša. On nije još uvek napunio 30 godina. Njegovo ime je Stefan Jovanović i mogu da vas uverim da ćete u godinama koje su pred nama još čuti o njemu. Da, pomenuli ste gospodina Borivoja Borovića, on je izjavio da je Narodnu stranku prepoznao kao jednu modernu evropsku stranku. Međutim, gospodine Jeremiću, izborni rezultati nekako nisu pokazali da je Srbija spremna za Evropu. Zašto mislite da će se sada nešto promeniti? Nije prošlo mnogo vremena. Mislim da pitanje evropske integracije je nešto što se u ovom trenutku iz mnogih razloga. Možemo da pričamo i koji su to razlozi, ali
Činjenica je da iz mnogih razloga evropska integracija Zapadnog Balkana je ovoga trenutka na vrlo, vrlo dugačkom štapu. I mi praktično se svakim danom udaljujemo od evropskih standarda koji su neophodni da biste Evropskoj uniji pristupili. Vrlo plastičan dokaz za to je činjenica da će nam Evropska unija od 2020. godine vratiti neku vrstu viznog režima za putovanje u zemlje Šengena. Dakle, to je jedino čime smo mogli da se pohvalimo u nekom prethodnom periodu. Eto, vidite, 2009. smo liberalizovali vizni režim. Ja sam kao ministar spoljnih poslova mnogo vremena proveo radeći na tome. Na kraju smo taj veliki uspeh postigli. Naravno, nisam za njega zaslužan, samo ja. Mnoge institucije su predano radile na tome. Ali ako danas, 2017. godine, Evropa planira da 2020. godine nama praktično ponovo uvede neku vrstu vize. To znači da oni misle da ćemo u 2020. godine manje biti spremni nego danas da se priključimo u Evropi. Inače, tako nešto ne bi planirali. Dakle, mi se udaljavamo od Evrope. I sad, u dobroj meri je krivica na zvaničnom Beogradu. Da budem iskren, mnogo toga i ne zavisi od nas, odnosno politička kriza u Evropi koja trese kontinent ovih meseci i za koju ne verujem da će se brzo okončati, stvara okolnosti u kojima ne postoji politička volja za proširenjem sa evropske strane. I sad mi u tom treba da vidimo kako da se postavimo. Kako da takve okolnosti kakve jesu, spoljne okolnosti, pokušamo da na najbolji način iskoristimo da bi našim građanima, da bi našem narodu bilo bolje. Ja verujem da je potrebno nastaviti sa pokušajem dostizanja evropskih standarda u društvu, zato što su ti standardi verovatno nešto najbolje što ovom narodu može da se u ovom vremenu desi. Nezavisno od toga da li ćemo i kada ulaziti u Evropsku uniju. Nezavisno od toga kako će ta Evropska unija izgledati za 5, 7 ili 10 godina od sada. Da li će uopšte zvati bilo koga novog da se priključi. Da li će nam to u tom trenutku odgovarati ili neće. Danas gubiti vreme na abstraktnu diskusiju da li ćemo ili nećemo postati članovi Evropske unije, po meni je upravo to gubljenje vremena. Gubljenje vremena, da. Gospodine Jeremić, često ističete da opozicija mora biti jedinstvena i to je nešto što se može pročitati u mnogim vašim intervjuima. Da li je to ključ za preokret? Mislim da se nešto promeni u ovoj državi? Mislim da je to jedno od najvažnijih preduslova. Jer mi danas imamo jedan autokratski poredak koji je totalitarnog tipa, koji se ne libi da zloupotrebi sve državne resurse u odbrani svoje vlasti, koji koristi javna preduzeća da bi skupljao glasove, koji besomučno koristi nacionalne frekvencije, odnosno zloupotrebljava nacionalne frekvencije kada je reč o televizijskom programu. Štampani mediji, velika većina njih nisu, kao što znate, mnogo bolji. I sad u toj jednoj situaciji bilo kakva vrsta podele zapravo odvraća građane od angažovanja u politici. Kad kažem angažovanja, mislim na tako jednostavne stvari kao što su glasanje. Recimo na dan glasanja. Ukoliko imate šumu, kakofoniju, ukoliko imate političke lidere koji vuku svaku na svoju stranu, ljudi su i onako indisponirani, i onako im je svega dosta, taj dan će ostati kod kuće. Da bi izgenerisali energiju, da bi ulili poverenje ljudima, da neće toći do još jedne promjene nekom koje će biti još gore. Moramo pokazati da smo u stanju, ako ništa, onda bar da sednemo i da se dogovorimo kako da se zajednički nastupi. Ja priznajem, na predsjedničkim izborima potcenio sam koliko je to važno. I danas, gledajući unazad, bila je greška
što je bilo više kandidata za predsednika iz redova opozicije. Ja sam napravio grešku. Neću da pričam o drugima, ali evo za sebe hoću da kažem, spreman sam da kažem, ja sam tu grešku napravio. Mislim da te greške ne bi smeli da ponovimo. I da, naročito na ovim beogradskim izborima, koji sasvim sigurno dolaze, za ove druge ne znam, ali ovi beogradski izbori dolaze i tu definitivno postoji kapacitet za pobedu nad režimom. I režim će učiniti sve da nas zavadi i podeli. Ne bi trebalo da im izađemo u susret u tom smislu. Gospodine Jermiću, kako uopšte dopirete do građana, obzirom na to da ste sami pomenuli taj medijski mrak u Srbiji, da nažalost je mali broj medija koji nisu pod kontrolom režima, da tako kažemo. Evo, ja čitam novine svako jutro i ono što mogu da primetim jeste da se glas opozicije ili ne čuje ili se čuje samo ono što možda nekome odgovara. Na koji način onda danas u Srbiji doći i predstaviti ljudima ono što zapravo nudi u ovom slučaju Narodna stranka? Pa znate kako, vrlo je mali broj emisija kao što su ova, vrlo je mali broj tih, da kažem, tradicionalnih sredstava komunikacije koje su nam otvoreni. Ne treba imati bilo kakvu iluziju da će se to promeniti dok ne dođe do političkih promjena. Najveći resurs, odnosno najslobodniji resurs koji nam je na raspolaganju je internet. I naravno mi nismo do kraja digitalizowana zemlja, mi nismo društvo u kome je svako na internetu, ogroman broj građana, nažalost nije, ali imamo to što imamo i ne možemo sad samo da kukamo na zlom sudbinom, a moramo koristiti ono što nam je na raspolaganju. Internet, sve ostale sredstva komunikacije koje su nam na raspolaganju i ići od vrata do vrata, obilaziti ljude. Teško je obići sve ljude, ali to je jedino što možemo da radimo. Put pod noge i po Srbiji. Jedan od razloga zašto ja verujem da nisam imao učinak na predsjedničkim izborima kakav je možda mogao da se očekuje na početku, je što ja nisam uspeo da stignem do građana. A i nisam mogao da uspem da stignem za tako kratko vreme. Ovaj put ćemo uspeti. Razgovarate sa građanima, iako postojite zvanično 8 dana, ali u njihovoj ste službi, da se tako izrazim. Koji su najveći problemi, evo, kada govorimo o Beogradu? Da li uopšte znate odakle treba početi? Pa to je, ja mislim, dobro, hvala što ste mi pitali i želim da se i ovde sad izvinim gledalacima što smo počeli koji minut kasnije. Počeli smo zbog toga što mi je 45 minuta trebalo da dođem. Potpuno vas razumem, gospodine Jerić. Pa evo, vi dolazite svaki dan ovim putem na posao. Ja sam došao danas u normalnim okolnostima, trebalo bi 15 minuta. Uzelo mi je 45. Ovaj grad je praktično u stanju infarkta kada je reč o saobraćaju. I to su ti naši gradski oci, tako da kažem, napravili potpuno ignorišući struku, ne pitajući bilo koga za mišljenje. Naprosto raskopali su glavne arterije grada, sve odjednom, i izazvali jedan kolektivni kolaps. To je jedan dobar primjer koji svi osjećamo na svojoj koži. Šta znači kada se vodite nekim motivima koji nisu, kako da građanima, odnosno našim sugrađanima konkretno, u Beogradu bude bolje? Šta ih je motivisalo da sve iskopaju odjednom? Koje su to firme koje to rade? To bi bilo jedno interesantno pitanje u kome bi predsednik mogao da posveti nekih 10-15 minuta nekih od čestih tih nastupa na televizijama s nacionalnom frekvencijom kada on ima monologe praktično sam sa sobom. Ali vraćamo se na vaše pitanje. Naravno, saobraćaj je jedan od najvećih problema. Gospodin Jermiću, da li je moguće da se narodu na neki način magle oči time da se pred svake izbore iznova i godinama unazad kopaju ulice Beograda, onda se to nešto... Pa nikad nije bilo ovako. Svi sećate nekada je bilo ovako? Pa ne. Ja mislim da nije bilo nikad. Ja sam imao prilike da
vidim neke gradove širom sveta koji su čuveni po tom saobraćajnom problemu, po saobraćajnim gužvama. Moskva je, na primjer, jedan od takvih gradova. Ovo što mi danas imamo u Beogradu spada u kategoriju najkatastrofalnijih stanja u saobraćaju bilo gde na svetu. A da ne govorimo o fontani na Slaviji koja je puštena. Pa to je apsolutno. A onda, nakon toga... To je bukvalno tragikomit. To da nije toliko tragično, zaista bi bio stvar za smeh. Ja vrlo blizu te fontane nesrećne živim, odnosno živim na Slaviji. I ja sam zaista bio zapanjen kada je ona puštena u rad. Ta cirkuska, pevajuća, vulgarna fontana koja je inače postavljena na mesto gde je Dimitrije Tucović bio sahranjen. I da, kao što ste rekli, nekoliko nedelja... Nije bilo ni meseci, nekoliko nedelja kasnije sve ponovo raskopaju. Ta fontana se preliva. Oni su urnisali Slaviju. Oni su urnisali praktično sve čega su se dotakli. I pogledajte Kalemegdan, na primjer, ona stara tradicija, onaj stari tradicionalni deo Kalemegdana koji je danas zabetoniran. Ono je zaista jedna kulturna katastrofa koje smo svedoci. To je jedan od razloga zbog čega ova vlast mora da ode. Pričamo o beogradskoj vlasti, naravno mislim i na svaku drugu u ovoj zemlji, ali Beograd je to što prvo dolazi na proveru, ako hoćete, građana. I ogromna većina građana to vidi. Režim isključivo prljavim trikovima, kao što su podele u opoziciji, napadi koji nemaju dodirne veze sa istinom, samo na takav upisivanje novih birača u beogradske opštine, o tome su pričali u medijima poslednjih meseci. Samo na takav način može da pokuša da odbrani svoju vlast u Beogradu. Ne bi smeli to da im dozvoli. Pogotovo zato što režim neće imati kandidata za gradonačelnika. Oni nemaju jednog jedinog čoveka koga bi mogli da predlože građanima i da kažu, e, ovo će biti gradonačelnik. Evo, gospodin Goran Vesić je baš izrazio želje da bi volio da za svoj 50. rođendan postane gradonačelnik Beogradu. Znate šta? Ja mogu da razumijem kad neko za nekog u ovoj vlasti kaže da je lud, ali definitivno nije glup. Tako da ja bih jako voleo kad bi gospodin Vesić bio kandidat za gradonačelnika, tada bi pobjeda u Beogradu bila sigurna, bez obzira u koliko kolona nastupa opozicija i tako dalje. Ali oni to neće uraditi. I kandidat će praktično biti kao i za sve drugo ispred Srpske napredne stranke, Aleksandar Vučić. Što je po meni potpuni skandal, jedna politički neprihvatljiva stvar, jedna ustavno problematična stvar. Zamislite kako bi to bilo kad bi, recimo, predsjednik Francuske Macron bio nosilac liste svog pokreta na izborima za gradonačelnika Pariza. Ili kada bi se Trump kandidovao za gradonačelnika Vašingtona. Ali mi danas živimo u zemlji apsurda, tako da je to naprosto tako i protiv toga treba da pokušamo da se izborimo. Gospodine Jeremiću, kakvim ste odnosima sa Draganom Đilasom? Pa znate kako, ja imam jednu istoriju odnosa sa Draganom Đilasom koja, da kažem... A nije bila baš bajna. Nije baš bajna. Ja sam izbačen iz stranke čiji sam bio član i to u trenutku kada sam bio izabrani predsednik Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. U tom trenutku je Dragan Đilas bio na čelo Demokratske stranke i to je nešto što sasvim sigurno nisam zaboravio. Ali ja zaista mislim da mi u ovom trenutku niko od nas nema pravo na lične hirove, na pizme, na bilo kakvu vrstu gorčine vezane za lična iskustva. Moramo da
budemo prilično ozbiljni, da sednemo za sto i da vidimo koji je tu najbolji put za pobedu u Beogradu. Je li istina da Saša Janković pregovara umesto vas sa Draganom Đilasom ili... Pa, Saša Janković je više puta video sa Draganom Đilasom i to naprosto nije tajna. Mi nismo postigli bilo kakav konačan dogovor. Na kraju krajeva ja više ne nastupam kao slobodni strelac u srpskoj politici. Ja sam izabran za predsednika Narodne stranke. To je stranka koja ima svoje institucije, koja ima svoj definisan način odlučivanja kroz statut Narodne stranke. U rukovodećim organima Narodne stranke imamo ljude koji imaju svoje mišljenje, ljude koji imaju svoj kredibilitet, ljudi koji nisu samo neko koji će da diže dva prsta i da izglasava. Prema tome, ja ne mogu da prejudiciram kakva će odluka biti donesena na organima Narodne stranke, ali ono za što ću se ja zalagati je da se postigne što je mogući viši stepen zajedništva na tom opozicionom frontu. Postoji li neko sa kim ne biste volili da sarađujete? Ne bih volao da sarađujem, i ne samo da ne bih volao, nego siguran sam da neću sarađivati, niti će Narodna stranka sarađivati sa bilo kim koji je na ovaj ili onaj način danas u nekoj vrsti kolaboracije sa režimom i ko nije spreman da se javno obaveže da neće biti kolaboracije sa režimom ni u budućnosti. Postoji dakle ta lažna opozicija u Srbiji? Pa naravno, pa pogledajte malo skupštinu. Nema tu neke velike tajne. Pa dobro, hajde da ne čitamo između redova. Možemo li konkretno da kažemo ko je danas lažna opozicija ili ne? Pa svi oni koji se nalaze u lokalnim koalicijama sa Srpskom naprednom strankom, svi oni koji svoje vreme u Skupštini praktično više troše na to da bi hvalili Vučića, a ne da bi skratili pažnju na seriju problema sa kojim se suočavamo. Ja mislim da bi to trebalo da bude glavna linija razdvajanja. Gospodin Jeremić, evo, gledalci mi se često javljaju ono što najčešće postavljaju kao pitanje svim onima koji su možda tu da donesu neke promjene u Srbiji, jeste šta će biti sa penzijama i šta se ovo desilo zapravo kada govorimo o novcu koji je za početak otet, a sada se plasira priča da se na neki način vraća ovih 500 dinara, ne znam. Znate kako, dobro ste rekli, pljačka. To što se desilo sa smanjenjem penzija je jedan anticivilizacijski skandal koji je ova vlast priredila. Znate, ne možete da uzmete nekome nešto što je njegovo. Penzije su zarađene od strane tih ljudi. To je njihovo. Dinamika plaćanja je onakva kakva jeste. Ali ne možete oduzeti stečeno pravo nekom. I ako oduzmete nekom stečeno pravo, sutra možete da mu oduzmete kuću. Sutra možete da mu oduzmete život. Prema tome, jedna od stvari na kojoj će Narodna stranka insistirati je da se stavi van snage taj neustavni, po mom dubokom uverenju, neustavni zakon kojim su smanjene penzije i da se šteta koju su ti građani pretrpeli, naši najstariji sugrađani pretrpeli, nadoknadi. Bez toga nema normalnosti. Ako možemo zemlju, ako živimo u zemlju u kojoj ti se otima nešto što je tvoje, nema granice. To onda ne možemo pričati o vladavini prava. Ne možemo pričati o normalnosti. Dakle, penzije moraju biti vraćene. To će biti jedna od prvih stvari koja će biti na listi prioriteta vlade u kojoj će učestvovati Narodna stranka. Da, hajde da se vratimo na priču o Beogradu. Rekli ste da je saobraćaj jedan od bitnijih problema u ovom trenutku. To je ono što je sada vidljivo. Koje su stvari koje možda nisu vidljive na prvi pogled, ali se nalaze odmah tu ispod površine? Govorimo o problemima. Pa, uzet ću još jedan primjer. To je situacija sa vrtićima. Kogod ima decu u tom dobu, dobro zna o čemu govorim. Imamo situaciju, verovali ili ne, to nikada nismo imali u Beogradu i u zdravstvu. Naravno, situacija po unutrašnjosti je još teža.
nego što je u Beogradu, ali pogledajte na šta liče naši domovi zdravlja, pogledajte kakva je situacija u toj oblasti. Imamo problem sa parkiranjem. Takođe nešto što je apsolutno rešivo, samo treba malo razmisliti i ne treba biti rukovođen idejom profita, već toga kako građani žive. Ima tu more stvari. I naravno, pitanje urbanizma, pitanje toga kako će ovaj grad da izgleda. Kako izbeći stvari kao što su pevajuće fontane, kojih ćemo se svi stideti, ili one rugobe koje se zovu Beograd na vodi, koje je trebalo da budu završene još pre ne znam koliko godina. Tu je toranj neki trebalo da bude, naravno, tog posla nema ništa. Uz sve sad su još počeli da im se urušavaju temelji, jer nisu slušali arhitekte da na tom mestu ne može da bude građeno to što su zamislili, taj projekat preko koga su planirali, a i dan danas peru novac. Jedan veliki broj ljudi koji je u tome angažovan. Evo, moja majka je arhitekt. I kada je počinjala izgradnja tog Beograda na vodi, ona je mi je rekla, pa to tamo ne može. Tlo nije tako da tamo može. To ne može tamo da izgradiš. Moja majka nije jedina koja je to znala. Svako ko je iz te struke je to mogao da im kaže. Ali to nije naprosto bila tema. Ljudi koji danas vode državu se ne konsultuju sa bilo kim koji nešto zna o tome što su odlučili i namerili da rade. Pa kao što se nisu konsultovali sa arhitektama i sa urbanistima vezano za Beograd na vodi, tako se ne konsultuju i kada je reč o spoljnim poslovima. I zbog toga mi danas idemo iz skandala u skandal kada je reč o međunarodnim odnosima, jer jedan čovek odlučuje o svemu, on nikoga ne pita za mišljenje, on na jedan impulsivan i potpuno neprimeren način vuče poteze i mi iz dana u dan dolazimo u situacije zbog koje ne samo da nam se svet smeje, da nas gleda sa podsmehom, već i koje mogu imati izuzetno ozbiljne posledice po vitalne nacionalne interese ove zemlje. Dobro, hajde da se dotaknemo i priče o Kosovu i Metohiji, obzirom na to da je... Ali ajde prvo, ako mi dozvolite, oko spoljnih poslova. Kosovo jeste bitna tema kada je reč o spoljnim poslovima. Dobro, dobro. Ali evo, pogledajte regionalnu politiku. Evo, sećate se onog skandala sa povlačenjem celokupnog osoblja ambasade iz Makedonije. E pa, to je uradio opet jedan čovek u sred noći, preko mobilnog telefona, bez da je ikoga konsultovao i naprosto propustio da shvati da gest povlačanja celokupnog osoblja ambasade iz jedne zemlje u diplomatskoj praksi znači korak pred objavu rata. Sad kada je to počelo da se dešava, kada je osoblje naše ambasade krenulo da se povlači, upalili su se sve crvene lampice kod međunarodnog vojnog prisustva u regionu. Dobro. I rekli su, Srbija sprema rat. Sad, nije njemu palo na pamet da ulazi u međunarodni sukob, u oružani sukob. Ali kad stvorite jednu takvu napetu situaciju, ona jako lako može da se otrgne kontrole i da neko na nekog zapuca. I posle ko zna šta sve može da se desi. Naravno, osoblje ambasade je vraćeno u roku od nekoliko dana. Ili, u kontekstu ove katalonske krize, odcepljenja Katalonije od Španije, izlazi premijerka ispred predsjedništva i ja sticam okolnosti gledao sam televiziju. I na jedan onako vrlo, da kažem, živopisan način, pokušavajući da glumi govor tela svog šefa, kaže, mi ćemo da pošaljemo Evropskoj komisiji pismo koje ćemo da ih pitamo kako to može Katalonija, kako to može Kosovo, ne može. Znači, to je jedno potpuno besmisleno, nebulozno, beskorisno pismo poslato na pogrešnu adresu, ali koje za svoj efekat ima udarac na špansku poziciju u Briselu. I to veče, sat vremena nije prošlo nakon što je ona to rekla, mene zove jedan visoki funkcioner španske vlade, moj inače prijatelj. I kaže, ste vi normalni, šta radite to?
kako pismo? Možda ti kažeš tamo nekome da to pismo se ne šalje. Kažem, prijatelju, ja ne mogu da im kažem, postoji samo jedan čovjek, ja s njim nemam nikakav kontakt. On kaže, pa mi ćemo morati zvanično da reagujemo. Ja kažem, pa zvanično reagujte i predlažem da reagujete odmah, jer on to sutra pismo može već da pošalje. Naravno, pozovu Španci i kažu, a, ste normalni, kako crno pismo. Oni ne pošalju to pismo. A šta je posljedica toga? Danas u Madridu nas gledaju kao lutajući metak, kao retardiranu decu. I sad svaka sledeća komunikacija sa Španijom, sa njihove strane, bit će dočekana sa jednom vrstom podozrenja. Ko zna šta ovom čovjeku može sutra padne na pamet, polako, ajde vidimo. Dakle, zašto on to radi? On to radi zato što ne zna šta su posljedice. A dobro mu deluje sutra da će da bude u novinama. Dobro mu to deluje na televiziji. To će na Pinku da bude specijalna emisija. Joj, sjajno. To je genijalni marketinški potez. Šta stvarno ti potezi nose kao posledice? Da li je moguće da se lični marketing stavlja ispred interesa građana Srbije? Ja ti mi molim, pa zašto čovjek uzme da povlači celokupno osoblje ambasade? Mi danas nismo znali, saznali šta je bio povod. Ali ajde da kažemo i da ga je bilo. Ja inače ne verujem. Dobro. Ali, pošto nismo znali, nije javnost obaveštena. Ajde da kažemo čak i da je bilo. Pa vi tada imate seriju koraka koje možete da preduzmete. Od povlačenja ambasadora do davanja note makedonskom ambasadoru u Beogradu. Postoji more diplomatskih načina na koji izražavate visok stepen neslaganja sa onim što neka druga strana radi. To da povučete osoblje cele ambasade, uključujući i šofere, to se radi samo pre nego što ćete objaviti rat. E, ali to je morao neko da mu kaže. A ko da mu kaže? Kada on niti ikoga ima pored sebe, ima Marka Đurića, kako ne? Pa evo, vidite kako izgleda kada on prima međunarodne državnike. Ajde, pogledajte, ili prepoznajete neko od imena, neko od lica koje sede pored njega? On, čovjek, ne sluša nikoga i misli da najbolje sve zna i da je najpametniji i to je jedna jako opasna situacija koja može u nekom trenutku izazvati štetu i nesagledive posljedice. Evo, ja bih samo da se dotaknemo reči političkih... Kostove ste pitali, pa sam presekao, izvinite. Ne, nećemo zaboraviti svakako, ali politički analitičari koji su gostovali u ovoj emisiji rekli su da bi bilo prilično opasno da Srpska napredna stranka pobedi u Beogradu. Zašto je to opasno, gospodine Jeremiću? Pa, ako vam je dobro sa tim saobraćajem, ako vam se dopadaju te fontane, ako hoćete taj Beograd na vodi da se gradi još godinama i da se što je moguće više para opere kroz njega. Ako hoćete da dobijete rasvetu sledeći put u avgustu, a ne u septembru, onda nije. Ako mislite da ovaj grad može i da služuje bolje, da Beograđani imaju pravo na bolju situaciju u svom rodnom ili ne rodnom, ali svom gradu, onda je to opasno. I još jedno pitanje sa Beogradom u vezi, onda ćemo preći na pitanje Kosova i Metohije. Obzirom na to da nam se obećavalo i tekako da će Beograd biti decentralizovan i da je Demokratska stranka kada je bila na vlasti toliko centralizovala Beograd da je prvo bilo onako, prvo javno obećanje bilo to, decentralizovati Beograd. Međutim, desilo se nešto potpuno drugačije. Kako su vaše stavovi po tom pitanju decentralizacije Beograda? Ja moram priznati da ja lično nemam potpuno izgrađen stav po tom pitanju. Ja pokušavam da ipak se držim onoga što znam. Dobro, iskreno. I imamo u svom timu ljudi koji imaju, da kažem, debelo iskustvo kada su gradske teme po sredi i to je jedan od pitanja koje ćemo svakako postaviti. Mi ćemo program za Beograd svakako imati. Neće to biti program samo Narodne stranke. Kažem, nadam se, bit će malo šira koalicija. Što je šira moguća, po meni, to bolje. I verujem da će to biti jedan program baziran na stručnosti i na racionalnoj argumentaciji. Ja svoje poverenje ću dati
ljudima koji će to raditi, ali... Dakle, vi slušate druge? Pa ja pokušavam da slušam druge u svemu što se ne razumem. Pa je li to teško, gospodine Jeremiću? Pa nije. Je li to stvar volje ili stvar toga da prosto shvatite da je nekada dobro poslušati ljude koji možda nešto, postoje ljudi koji znaju nešto bolje od vas u vašoj stranci? Znate šta, ja mislim da to pre svega je stvar karaktera. Možda i kulture? Pa, eto, možda i kulture. Pre svega je stvar karaktera, stvar i odrastanja. Ja sam imao tu sreću da steknem prilično dobro obrazovanje i to na najprominentnim svetskim školama. Ja sam na tim školama u Cambridgeu, na Harvardu, to su univerziteti koje sam ja završio, stalno bio okružen ljudima koji su bili mnogo pametniji od mene. Na tim mestima zaista upoznate one koji su pravi, genijalci. I dakle, ja sam uvek bio ljudima okružen koji su bili pametniji od mene i naprosto ostalo mi je to da moraš da pitaš, da uvek treba nekog da sam. Da bi bilo sumanuto da misliš da možeš da nešto uradiš i da znaš bolje od tih ljudi koji te okružuju. I zato, ono, pre, recimo, par dana, čini mi se, kada su čitali indeks predsednik Republike, ja prosto nisam mogao da verujem šta radi. Šta je to dokaz da je on najbolji, najpametniji? Ne znam. Ne znam, eto. Pa li to priliči samo? Pa ne, to je bilo potpuno po meni jedno, vrlo jedna, da kažem, stvar van svakih granica ukusa i mere. Ne znam da li ga je neko pitao i koliko je godina studirao. I to je jedan od ocena uspešnosti nečijih studija. Evo, ja sam sve svoje godine na osnovnim i na postdiplomskim studijama dao u roku. Ja nikada ni jedan ispit u životu nisam odložio. Ne sjećam se da je gospodin Martinović rekao tačno, čitajući taj indeks, koliko je godina studirao Aleksandar Vučić, ali imam neki utisak da je to više od 4 koliko je taj fakultet predviđen da traje. Dobro, nećemo se baviti indeksom i ocenama. Hajde da se bavimo nekim važnijim stvarima kojima se bavi drugi, ali na, po vama, jedan pogrešan način. Kojim drugim stvarima? Da, mislim na Kosovo i Metohiju. Evo, prema nekim vašim predviđanjima, 2018. godine će se desiti šta? 2018. godine dolazi, po mom dubokom uverenju, moment istine, kada će od Vučića tražiti da ispuni ono što je obećao. I nije nikakva tajna, o tome pričaju međunarodni zvaničnici, o tome je govorio vrlo glasno i vrlo plastično, recimo, David McAllister, koji je izvestilac Evropskog parlamenta za Srbiju, da se od Srbije očekuje potpisivanje takozvanog sporazuma o sveobuhvatnoj normalizaciji odnosa Srbije i Kosova. I taj sporazum koji će doći na sto ove vlasti da ga potpiše je nešto što će imati samo jedan važan paragraf. A to je: Srbija i Kosovo neće jedna druge blokirati za članstvo u međunarodnim organizacijama. Dakle, ni u Ujedinjenim nacijama. Jer Kosovo je potrebno još samo stolica u UN. Sve drugo je ovaj režim već dao. Od 2013. godine, kroz te briselske sporazume, sistematski je uklanjena jedna po jedna ingerencija srpske države na teritoriji severa pokrajine. Poslednja stvar koja je razmontirana bila je sudstvo. I ona je razmontirana na jedan prilično ponižavajući način za građane ove zemlje, tako što su poslate te srpske sudije da polože zakletvu Hašimu Tačiju, da polože zakletvu na kosovskom ustavu. Rekli ste da su bili primorani, je li tako, na neki način? Pa rekao, predsjednik je rekao, poslaću ih. Predsjednik je rekao, rekao sam im da odu tamo. To je još jedan korak na toj liniji ponižavanja u kojoj terate te nesrećne ljude u vladu sa ratnim zločincem Ramušem Haradinajem, terate te sudije da polažu zakletvu na kosovskom ustavu. Razmontirali ste sve ono što je postojalo od srpske države na severu.
za to niste dobili ništa za uzvrat. Čak kukate na televiziji. 1660 dana je prošlo od kad je obećana asocijacija srpskih opština na severu i oni to nisu dali. Pa što plačeš zbog toga? Pa ko ti je tero da im daš? Pa u tih 1660 dana dao si im telefonski poziv. Dao si im sudije. Dao si im sve što su tražili. Što nisi tražio da dobiješ bilo šta za uzvrat? Kako si to pregovarao? Gde se to pregovara da ideš jednu po jednu stvar koju momentalno implementiraš u slučaju da je to ustupak koji Beograd pravi kosovskoj strani, a ništa od onoga što si trebalo da dobiješ od strane Prištine nisi obezbedio da bude implementirano. A ko je ovde lud? Su oni nekompetentni? Ili pokušavaju da nas vuku sve zajedno za nos? Elem, dali su jednu po jednu svaku ingerenciju. I Kosovo danas jedina stvar koja im je potrebna da bi zaokružili državnost i svoje perspektive je to članstvo u Ujedinjenim nacijama koje ne može da se desi dogod Ruska federacija, a uz Rusku federaciju i Kina, glasa protiv kosovskog članstva. Ali i Rusija i Kina govore, mi ćemo glasati tako kako od nas Beograd traži. E sad vi kad potpišete taj sporazum u kome kažete mi nećemo blokirati Kosovo, to znači mi nećemo tražiti od Rusije i Kine da stave veto. I kada mi to potpišemo, Rusija i Kina više ne stavljaju veto, Kosovo ulazi u Ujedinjene nacije. E to je 2018. godina i zbog toga se dešava ova farsa koju režim zove unutrašnji dijalog. Znajući da idemo ka tome, oni pokušavaju da podele krivicu i odgovornost i da sve uvuku u tu priču. To neko, bar ja koji sam nešto malo sveta video i nešto malo se razumem u međunarodne odnose, ja im u tom neću učestvovati. Da, pa šta očekujete, gospodine Jeremiću, šta će se dogoditi ukoliko se vlast bude promenila? Da li je moguće sada napraviti neki presedan pa reći, e pa dobro, do sada se pregovaralo, tačnije, da li se pregovaralo? Pa naravno, samo kažete ovako više neće da ide. Dogod imamo mi u svom arsenalu, uslovno rečeno, nešto što je drugoj strani potrebno. Dotle ima smisla pregovarati i dotle možete sa ovim ili onim stepenom umešnosti ispregovarati nešto što smatrate da je razumni dogovor dve strane. Ako predate sve, što bi oni više s vama ikada o bilo čemu razgovarali. I još jedna stvar, ako predate sve pod pritiskom međunarodne zajednice i time dokažete da pritisak međunarodne zajednice funkcioniše kao sredstvo postizanja cilja, tada će sa istom tom vrstom pritiska doći i po sve drugo. I po ekonomske resurse, i kada je reč o pitanju Srba u regionu, recimo, kada je reč o budućnosti Republike Srpske i sve ostalo. Ako se pokaže da nešto funkcioniše, to će nastaviti da primenjuju dok ne dobiju sve ono što su zamislili i to se, bojim, nije u interesu građana ove zemlje, a i srpskog naroda u celini. Protiv toga ćemo se kao Narodna stranka boriti, a ja ću kao neko koji je imao tu sreću da stekne neko znanje, neko iskustvo u međunarodnim odnosima, učiniti sve da se Srbija prema svetu nešto drugačije odnosi nego što to radi ovaj režim. Gospodine Jeremić, evo, ostalo nam je toliko vremena da negde uputite poruku svim onim građanima koji smatraju da bi Narodna stranka mogla da bude taj neki spas za Srbiju. Eto, da se tako izrazi. Pa nećemo mi da budemo neko koji će da kaže evo, mi smo spas. Ne, mi smo neko koji će da učini sve da dođe do promjena, da te promjene budu na bolje. Mi smo neko koji se odvažio da formira političku organizaciju, dakle, odvažio se na organizovani politički otpor ovoj vlasti, što nije lako pod ovim okolnostima. Mnogi ljudi koji su nam se priključili su zbog toga imali pokušaje obeshrabrivanja, međutim, oni su to odbacili. I mogu da kažem, ništa im se nije desilo. Mnogima je prećeno. Nemoj sa Jeremićem. Nemoj tu. Šta će ti to?
ma nema šanse, pa znaš ti šta je Vučić, kako je ovo vlast, nemojte to da radite. Ta politika nezameranja prolazi. Samo da kažem, oni koji su stupili u Narodnu stranku, iako im je prećeno pre toga, nikome nije zafalila dlaka s glave. Dakle, režim će pokušati da odvrati ljude od angažovanja u politiku. Režim pokušava sve da ogadi ljudima politiku. A moja poruka je, bez organizovanog angažovanja nema nikakve šanse za promjene. Ne možete doprinuti promjeni ovog režima ukoliko se ne uključite. Ja znam da su stranke nešto što je ljudima, čega je ljudima preko glave. Ali nije moguće doprineti promjeni ukoliko se ne angažujete. Mi smo pokušali da napravimo stranku. Ja verujem da smo u tome uspjeli. Ja verujem da će vreme pokazati da su naša opredelenja i naša orijentacija ispravna. Mi smo napravili stranku zato da bi se borili. Ne zato da bi bili još jedna politička organizacija koja će, čija ideja da nekom predizbornom kombinatorikom preskoči cenzus. Polazim od sebe, meni politika nije trebala. S aspekta moje egzistencije ja sam mogao i dalje mogu mnogo i više i lakše da zaradim u svetu na bazi lične reputacije koju sam stekao, ali ja sam se opredelio da se za to borim. Svi koji su ušli u Narodnu stranku opredelili su se da se bore. Pozivam sve one koji hoće da se bore, kojima nije mrsko i građansko i nacionalno, oni koji žele da ovaj da sistem u kome živimo ponovo bude narodni sistem, a ne nenarodni, kao što ga imamo, da se priključi i podrži Narodnu stranku. I hvala vam na ovoj prilici da dam ovu poruku. Da. Hvala što ste bili moj gost danas. Hvala vam. Poštovani gledalci, stigli smo do samog kraja naše današnje emisije. Vidimo se sutra sa početkom u 10 časova. Ja vas srdečno pozdravljam i želim vam da ugodno provedete ostatak dana. Doviđenja.